Ljudi, Intel radi već danima, mjesecima, nedeljama, nešto što nema smisla. Prvo su toliko failili sa Kaby Lake-om, failovat će sa Coffee Lake-om, verujem. Pustili su Ryzen da preuzme celu tu CPU industriju, jer polako Ryzen je jednostavno jedan od najboljih procesora. A zatim su bacili da se otključavaju frekvence, da se otključavaju oni trendovi, tako to. Pa da li su oni normalni? Da li ste tačni? Jednostavno, vi kupite procesor i morate doplatiti još neki key da biste otključali nešto tamo u BIOS-u. Da ne dužim stvarno šta je to. Da vam ne pričam, će trajati jedno 5, 6, 7, 10 minuta gde ću hejtovati Intel. Oni nisu normalni, jednostavno. Ali danas su uradili još jedan nevratan korak. Galaxy G4560, hajde vidimo zbog čega. Vjerovatno je neko da AMD ušao Intel i radi sve ovo. Ja stvarno ne kapiram Intel zašto radi. Pa ovo nema smisla više kad će ovo Intel da se urazumi. Važni su za jedan od najboljih proizvođača procesora. Jednostavno, postoje dva proizvođača procesora, to su Intel i AMD. G4560 izlazi iz prodaje. Zbog čega? Zato što oni uopšte ne prodaju i3-7100, koji je duplo skuplji, a ima skoro iste karakteristike, samo ja mislim 300 ili 400 MHz veća frekvencija. A gotovo iste karakteristike imaju, što tiče benchmarka, gotovo da su isti. A i3-7100 je duplo skuplji. I oni hoće ugašati G4560 zato što im je nalagano i3-7100 stoji i stajaće dok je god G4560. Pa ali imate logike neke, majneri su tu pokupili taj G4560, tako da ukoliko nađete, a možda nađete još, ali u budućnosti sve će manje biti G4560 procesora. Pentium je nekad značio kao pro high-end procesor što se tiče Intel. Pentium 1, Pentium 2, Pentium 3, Pentium 4. Ja kao klinac sam mislio, evo kući četvorku, trojku, dvojku. Mislio da je to naziv računara. Ali onda se kasnije shvatio da je to zapravo naziv procesora koji se nalazi u tom računaru. I Pentium, i trojke, i četvorke, i dvojke, svi su oni važni za high-end procesore u tom ranku. Ali danas Pentium procesori znači da je to low-buy procesor. Ali G4560 je jedan od najboljih budget-buy procesora koji je izašao posljednjih godina. I zapravo po meni je on jedini konkurent koji može da se nosi sa Ryzenom. Jednostavno Ryzen 3 kad bude izašla ona će imati 4.4 i bit će oko 100 do 150 evra da kažem. A ovaj G4560 košta duplo manje od 100 evra, znači košta negde 60-70 evra, a toliko je dobar procesor, kažem da su ga mineri pokupovali da naprave svoje mining rigove. I sada Intel sa jedinim adutom koji može da ugrozi Ryzen, oni ga izbacu iz prodaje i stavit će procesor i3-7100 na prodaju, u stvari već imaju na prodaju, ali oni nikako ne mogu da ga prodaju, pa će taj G4560 ugasiti i ostaviti samo i3-7100 za nekih stotinak dolara da konkuriše Ryzenu. Neće moći ljudi. Koliko hoće da se uzbiljite, stavite taj G4560, imamo procesore koji su slični G4560, ali oni su malo skuplji. Ali G4560 koji je izašao ovoj posljednji generaciji, jedan od najboljih budžet buy procesora, kao što sam rekao, pa sigurno u posljednjih par godina, i to je jedini procesor koji po meni možda se parira sa bilo kojim Ryzenom, pogotovo za low komponente i za low gaming. Ne znam više što da vam kažem i neću više da dužim, jednostavno Intel ne zna što radi. Ili zapravo zna šta radi. AMD čekao par godina, failove su nekim proizvodima, poput grafika gde su driveri, jednostavno morali ste tražiti određenu vrstu drivera. Znači određenu verziju driver, najnoviji driver neće najbolje da vam radi sa vašom grafikom, jer se morali da tražite neku određenu vrstu drivera. Posle su failove sa procesorima, radili su quad core procesore koji su zapravo kasnije prodavali u triple core procesore. Ok, sve to tehnička greška da kažemo, softverska greška, ali ovo što Intel radi je zapravo greška njihovih ljudi. I ne znam zbog čega rade. Znači jedino s čime može da konkurišu Ryzen sa ovim G4560 procesorom, zato što u sebi ima i integrisanu grafiku. Znači vi za tipa, šta znam, 100 evra, 150 evra možete staviti odličan računar sa integrisanom grafikom, pa da kažemo da radi, ajde da kažemo malo low igre. Igre za stare računare, ali također će veoma dobro pogurati bilo koju igru. I stvarno, Intel treba da razmisli da će ugasiti G4560 i staviti i3-7100 da konkuriše Ryzenu 3, koji će imati istu cenu Ryzen 3, verujem da će oduvati samo po trendovima, ništa više, 4-4 ili 2-4, sad vi uporedite, šta je bolje, 4, odnosno, da, 4-4 ili 2-4. A mi se vidimo u nekom narednom klipu, ćao!